Pitam se šta je ispod ovih poklopaca? Fuj, nikad nisam vidjela tako gadnu i veliku lizalicu. Ni moje, ni nešto. Ali barem nije tako velika. Devojke, ovaj put nam se nije posrećilo. Ali najmanja sreća je male Candy. Ali ti moraš prva pojesti svoju lizalicu. Jer je tvoj slatkiš najmanji. Probat ću. Nadam se da neću povratiti. Jo, nisam mislila da je to tako ukusno. Jo, muva je oživela. Uj, kako odvratno. U ustima mi je bila živa muva. Šta se smijete? Poli, na tebe red. Jo, mnogo se plašim. Nadam se da me ovaj škorpion neće povrediti. Ukus lizalice stvarno nije loš. Jedva čekam da je pojedem. Jo, potpuno sam zaboravila na iznenađenje koje se nalazi unutra. To je pravi škorpion. Upravo me ubao u nos. A, kako boli, moj jadni nos. Koje ste vi, drugarice? Još se ismijete. Candy, čekate ista sudbina. Zašto? Riba me sigurno neće povrediti. Samo je gadna. Bili ste u pravu, lizalica je stvarno mnogo ukusna. Imam ideju. Poli, dok ona jede, hajde da igramo. Poli, prestani da spavaš. Probudi se, rekla sam. Candy je skoro završila. Zašto trošim toliko vremena na to? Postoji način kako brzo da pojedemo ovu lizalicu. Jo, pazi! Sad me nećete morati dugo da čekate. Prelepo. Baš mi se sviđa. O, šta je sa ribom? Jo, nadala sam se da ćete zaboraviti na nju. Tako je gadna. Još i smrdi. O, živa je i jako me udara svojom repom. Candy je istukla riba. To uopšte nije smiješno. Sad ću je ja pojesti. Joj, izgleda da sam požurila. To je previše gadno. Muka mi je. Ali moraš je pojesti do kraja. Znam kako je to brzo uraditi. Fuj, gotovo. Bilo je gadno, ali uspela sam. Hej, boli me. Candy, pazi sljedeći put. Ups. Ovaj put ja prva otvaram poklopac. O da, obožavam Twix. I ja volim ovu čokoladicu, ali zašto je tako mala? Nemam sreće. Wow, pogledajte koliko sam ja dobila. To je prava čokolada. Zara, ali ti ćeš jesti prva. Vrlo rado. Nadam se da je moja čokoladica barem najukusnija. Baš je teško jesti rukama. Učinit ću to pincetom. Probat ću. Nije loše. U redu, sad ja. Jedva čekam da probam ovu veliku čokoladu. Lila, zašto bacaš smeće ovdje? To je ružno. Samo sam htjela što pre da probam Twix. To je nerealno ukusno. Želim da pojedem sve odjednom. Hej, pazi šta radiš. Svi smo u čokoladi. Ukusno je čokoladi. Zar je to loše? Umorila sam se da jedem. Pa ne, moraš pojesti i drugi deo. Pokušat ću. Znam jedan način kako da pojedem nešto mnogo brzo. Nije uspelo. Uspelo je. Samo mi je trebala pomoć. A šta je sa mojim vratom? Jo. Ne brini, lepo ti stoji. Pa, sad je moj red da jedem čokoladice. Ali prvo hoću da zavitlavam Lilu. Da li ličim na vampira sa očnjacima? Da, samo zašto su ti očnjaci brown? Nema veze, bitno je da je svima bilo zabavno. Sad mogu jesti. Ukusno. Ipak je Twix najukusnije čokolade na svetu. Još samo prste da poližeš. Šta nas čeka ovog puta? Jel to sve? Ali koščice od lubenice se ne jedu. A ja sam dobila pravu lubenicu. Tačnije njen deo. A kod mene je cijela lubenica. Ali prva će jesti Poli. Tako je, jer sam ja ovdje najgladnija.
Prelepo. Kakva sočna i slatka lubenica. Brzo ću je pojesti. Mnogo lepa. Samo gdje da bacim koščice? Lila, pomozi mi. Okay. Lili, tvoje koščice su probili koru moje lubenice. Sad znam da je u njoj puno šarenih bombona. Bombone su prelepe. Šta čekam? Bolje da pojedem sve bombone odjednom. Divno. Osjećam da je kora ove lubenice također ukusna. Tako je, bila sam u pravu. Oduševljena sam. Presrećna sam. Jao, devojke, prejela sam. Pazara, vreme je za tvoju koščicu. Čudno je jesti koščicu od lubenice. Uopšte nije ukusna. Ali znam šta ću uraditi sa njom. Zašto ne bih uzgajala pravu lubenicu za sebe? Baka me naučila kako da se brinem o biljkama. Zara, pazi! Sad će ceo sto biti u tvojoj zemlji. Fuj, čak mi je usta ušla. Odvratno. Sad ovdje treba staviti koščicu i zakopati je. Ovako. A sad ću to politi vodom. I ostaje samo da čekamo. Awesome! Jao, kako brzo se sve dogodilo. Ne verujem da je stvarno uspela. To je to, lubenica je porasla. Sad ću je razbiti i pojesti. Konačno i ja mogu da uživam u slatkoj sočnoj lubenici. Blago meni. Zadovoljna sam. Zara, jedeš tako smešno, ali i sva. To je moj omiljeni marshmallow. Slažem se, marshmallow je stvarno ekstra. Jeste, ali zašto vi imate tako mnogo? Ja samo jedan marshmallow. Ali već znam kako ću da ga pojedem. Svi vole pečeni marshmallow, pa zašto ga onda ne bih napravila? Ali to neće biti samo pečeni marshmallow. Koristit ću ga kao preliv za ove kolače. Kako ukusno. Ne treba mi više gomile marshmallowa. Hoćeš možda da se zamenimo? Slažem se. Super. Zaista je vrlo ukusno. A ovu celu gomilu marshmallowa ću pomešati sa čokoladom i pomoći će mi u tome ljuti tabasco sos. Ljuti sos, ali zašto? Sad ćete saznati. Jo, sada će izgoreti. Zajedno sa svim slatkišima. Smirite se, sve je super. Sad imam celu činiju sose za kolače. Stani! Ups, izgleda da sam malo preterala. Šta to radiš? Zašto se buraš? Nisam htjela. Hajde da se zamenimo. U redu, hajde. Super, sad i ja imam kolače sa ukusnim toplenim marshmallowom. Imaš baš puno. Mogla si i tamo da daš. Baš si bezobrazan. I tako nepristojan. Spremit ću ti još sosa. Opet sprema nešto ukusno. Ovaj put ću napraviti ne sos, već koktel. Dodat ću u njega svakakvi slatkiša. Ti si genije. Stavit ću jagode i bombone. A to sve se može preliti šlagom. Izgleda vrlo ukusno. Mnogo. Daj da probam. Onda i meni. Smirite se. Jedite svoj marshmallow. Opa, moj omiljeni Doritos. Još kakvo pakovanje. Ogromno je. Nije tačno, moje pakovanje je baš malo. Šteta, ali ja ću jesti svoj čipsi. Kako ukusno. Ni ja ne mogu više da trpim. Treba mi tabasco. Hej! Pazi! Jao, koliko ljutog sosa! Znam, ali ja sam hrabar, tako da se ne plašim. Wow, stvarno si hrabar?
Ali to još nije sve. Doritos se može umakati u vrlo ukusan sos. What? Tako postaju još ukusniji. Ukusno kažeš, onda daj meni da probam. Šta ukusno? Pa to je vatra. Joj, kako ljuto. Šta je bilo? Više nećeš da mi kradeš čipsi. Hitno mi treba nešto da pojedam. Ne pomaže, dajte mi vodu. Evo sos, može pomoći. Daj ga ovamo, požuri. Također je ljud. Kako to jedeš? Kakva si nežna. Julia, jedi sad ti. Sad ja, ali imam tako malo čipsa. Ma, šalite se, to su neke mrvice. Da, bukvalno su mrvice. Wow, ipak sam imala sreće. Čipseve su baš velike. Mislim da će se sigurno najesti. Sada moji čipsevi izgledaju jadno. Lubenice su cool, ali samo kad su velike. Kao kod mene, pogledajte kako je moja velika. Neka imaš veću lubenicu, ali moja sigurno nije manje ukusnija. Sad ću da je probam. Da, baš je sočna i slatka. Samo jesti lubenicu je dosadno, zato ću ja uraditi nešto posebno. Šta to radiš? Šta će ti rupa u lubenici? Treba mi da popijem sav ukusni sok iz lubenice. Jao, prelep je. Charlotte, ostali si samo ti. Znam. Ja ću jesti lubenicu na staromodern način, kašikom. Jao, kako je lepo. Ukusno i baš sočno. Super. Cool. Da, izgleda sjajno. Ne samo izgleda, već i jeste. A sad se u lubenicu može sipati neki sok. Sad je još lepša. Soka ne može biti mnogo, sipat ću još. Kako je to cool. Volela bih da probam takvu lubenicu. To ću upravo da uradim. Ja, ovo je magično. Onda ćemo i mi probati. Ne, to je sve moje. Ne želim da delim ni sa kim. Cicija. Hajde da joj sipamo malo mentosa. Hajde. Šta si uradio? Sada sam sva mokra i užasno lepljiva. Super, Nutella, ali zašto tako malo? A kašika je velika. Meni je sve savršeno. I kašika je normalna i Nutella. Slažem se. Pogledajte samo koliko ja Nutella imam. Pa to je super. Da, baš cool. Mnogo mi se sviđa. Pogledaj ga već jeda, a meni je kašika mala. Pa hajde da se zamenimo, ja naprotiv imam veliku. Ne možete da se menjate, to nije po pravilima. Tako se sigurno nećete zameniti. Ma šta je ovo bre? Kako to nije sramota? U redu, morat ću onda da jedem ovako. Ukusno je, ali umorila sam se već da jedem kašiku. Znam, i meni se baš sviđa da gledam to. Prosto mi je također nezgodno jesti. Iako Nutella je jako ukusna. A možda da pregrizem konopac? Da, to nam može pomoći. Mislim da sam im trebao i usta da zatvorim. Šta? Mogli su se tako lako odvezati? Charlotte, predlažem da vežem ovog genija. Potpuno se slažem. Ne, nemojte biti tako žestoke. A sad ti moramo zalepiti usta. Da manje pričaš. Pričaj, a mi ćemo pojesti tvoju Nutellu. Kako cool, to je moja omiljena žvaka. A ja imam ih mnogo. To i ja sam dobio mnogo. Vidi kolika je, a vaše žvake su sitnice u poređenju sa mojom. Pa daj nama onda. Sklonite ruke, moje je. Okay. Dobro, onda ću ja početi.
Dobro je da sam dobila malo jaje. Hej, zašto je jaje tako veliko? Kakav užas. Izgleda da je Vita imala najmanje sreće. Prestanite da se smete. Hajde, Casey, jedi svoje jaje. Ne, Alex, hajde prvo ti. U redu, potrešću ovo jaje. Pokušat ću da zagrizem. Nešto neće. Okay. Pa dobro, ne može. Znaš šta, imam nešto za tebe. Alex, izvoli. Hvala, Casey. U redu, idemo. O ne. Ajoj, odvratno. Kakvo veliko žumance. Fuj, povratit ću. Baš si smešan, Alex. Jedi bolje svoje jaje, Casey. Lako, pogledajte šta imam. Šta je to? Za početak moram sve pripremiti. Razbijemo jaje na tiganj i pržemo ga. Savršen doručak je spreman. Wow, cool. Vreme je da jedem. Jao, to je baš ukusno. Eto, sad je tvoj red, Vita. O ne. Šta je to unutra? Ovdje su potrebne ozbiljne mere. Wow! Treba će mi nešto za zaštitu. Ne razumem šta će da uradi. Jao, pazi se. Joj! Da vidimo šta je unutra. Ajoj! Pazi malo. Wow, koliko slatkiša odjednom. Oduševljena sam. Vita, daj mi barem nešto, molim te. Pa, u redu, izvolite. Eto vam. Cool. Jao, baš je slatko, mi. Wow, kakve divne pahuljice imam. Neverovatno, sve je tako ogromno. Ups, izgleda da nemaš sreće, Vita. Pa šta, smejte se koliko hoćete. Oho, takav prijatan zvuk. Šta? Samo jedna? U redu, imam još i mleko. Šta? Samo jedna kap? Jao. Jadna Vita. Bolje jedi svoje pahuljice, Alex. Vrlo rado. Cool. To je baš ukusno. A sad ću popiti mleko. Da. Wow, izgleda super ukusno. A sada sve istovremeno. Ekstra. Da, ovo više ne izgleda tako ukusno. To je to. Bilo je super. Casey, sad ti. Joj, kako popiti toliko mleko? Imam ideju. Sipat ću cornflakes u lavor. Da, tako je. Oho, Casey ima baš mnogo cornflakesa, blago njoj. Juhu, kiša od pahuljica, cool. Hvataj to. Super, a sad ću dodati mleko. Kakva lepota, blago meni. Pa, vreme je da probam to. Ovo izgleda jako ukusno. Slažem se. Pitam se koliko će vremena sve to jesti. Pogledaj kakve smešne repiće imam. Konačno sam sve pojela. O, šta se desilo? Izgleda da je neko prejeo.
Joj, nešto mi nije dobro. Kakva mala tortica. Kakva velika i ukusna torta. Hej Vita, vidiš šta je Casey dobila? A joj, blago njoj. Jao, imam najbolju tortu. Alex, a tvoja tortica je tako mala. Bebica. Okay. Smejte se, a ja ću početi da jedem. Oh, maybe. Čak imam i viljušku sa nožem. Odgovarajuće veličine. Pa sad ću da probam. To je baš ukusno. Mislim da je bolje pojesti sve odjednom. To je bilo super. Hajde Vita, sad ti. Sa zadovoljstvom. To je zaista ukusno. Oduševljena sam. Joj, kako neuredno jede, fuj. Želim da je pojedem celu. Ne mogu da se zaustavim. Ajoj, sva je u plavoj boji. Hej, šta se smijete? Casey, bolje jedi svoju tortu. Vrlo rado. Ajoj. Ne mogu to da gledam. Ukusno. Ne razumijem, šta je sa vašim licima? O ne! Jao! Oho, stradala je od sopstvene torte. Dobro je. Juj! Ovo se također može pojesti. Probat ću ja malo. To je Kinder. Čekaju nas pokloni unutra. Velike poklone. Ogromne. Da vidimo šta je kod mene. Šta? To je prevara? Sirovo jaje? Ali htjela sam igračku. Sad se bojim da probam. Mislim da je to čokolada. Ima još 2 takve bebe ovdje. I tu je prevara. To su sirova jaje, fuj. Ne želim da jedem sirova jaje. Tako je, mogu da odgajim pile. Šta to radiš? Uskoro ćete saznati. Vidi, jaje se pomera. Vidite, ovo su prave piliće. Tako su mali i slatki. Jao, kakva lepota. Hajde da saznamo šta je ispod poklopca. Sad ću da vidim. O Bože, možda mi se učinilo? Ne, nije. Tamo nema ničeg strašnog, hajde pogledajte. U redu? Fuj, pa to je... I kod tebe isto. Fuj, to je... Da znamo šta je to. Jako smrdi. Ja još imam najviše. Možda je to čokolada? Kod mene ne smrdi. Julie, bolje nemoj. To je stvarna čokolada, tačnije Nutella. Ja je obožavam. Probaj moju. Hajde, ne plašim se više ničega. Sve je to Nutella. I vrlo ukusna Nutella. Evo, Ostine, probaj. O, fuj. U stvari nije fuj. Ukusno. Dobio sam najviše to. Daj mi malo. Tako je, Emma, izvoli. Fuj. Jo, nije fuj, daj mi još. O ne, riba. Gadna je i smrdi. Emma, počni. Daj ma, hajde. Ja? Pa dobro, barem imam najmanju ribu. Fuj, to je odvratno. Ostine, sad ti. Okay. Ne mogu. Smrdi. Bolje da je pustim. Neka živi. Ne želim da ubijem jadnu ribicu. Julia, sad ti. Imam ideju. Sad će biti kulinarsko remek delo.
Miriše nevjerovatno. Hoćemo da jedemo? Sad čekajte. Izvolite. Sumnjam da ste jeli nešto lepše. Pitam se šta ćemo dobiti ovaj put. O, čoveče, samo jedan i tako mali čips. A, ogroman je. A ja imam bebu. Ne samo ti, pogledaj mu. Spremna sam da ga progutam. Zašto me tako gledate? To je jako ukusno. Nije ni kod mene loše, ali vrlo malo. I nešto mi se zaglavilo u zubima. Julia, hoćeš li da podelimo na dvoje? Ne, pitaj Emu. Stvarno je ukusno. Ema, podeli se sa svojim najboljim prijateljem. Nikad. U redu. Znam kako da učinim čips, još bolim. Sos. Eto ti. Pa, stvarno je ukusno. Julia, posluži se. Jao, izgoreću. Držite me, sad ću pasti. Polako, svi ćemo da patimo. Ja ću da počnem. Ups, paprika želi da izađe. Jao, dajte mi vode. Izvoli. Uzmi moju, ne moju. Rekla sam moju. Smirite se, dajte mi obe. Hvala. Julia, jedi. Ja, možda ipak ne. Jedi to brzo. Dobro, dobro. O, jao, ja sam kao zmaj. Kao da su me izvukli iz požara. Sad, Ema. Mislim da treba da idemo. Slažem se. Jaka sam, mogu ja to. Što? To su bombone. Crvene, moje omiljene. Super. Hej, u stvari ne, sedite tamo. 1, 2, 3. Jel to sve? Tako male lubenice? Ja imam baš veliku. A ja sam majstor u čišćenju lubenica. Ovo izgleda strašno. Izgleda kao da sečeš ljude. Pogledajte kakva čista lubenica. Šta je bilo? Ja, nemam više lubenice. Da li ste znali da možete provjeriti zrelost kucanjem? Pazite se sad. Jao, pustite me. Ne vidim ništa. Sad čekaj. Nešto neće. Šta da radim? Mislim da znam. Ako ne možeš skinuti lubenicu, morat ćeš živjeti s njom. Tako je bolje. Još uvijek ne vidim ništa. U pomoć. Vidi, to je brokoli. Obožavam ga. Oj, kako žvačeš ovu travu. Meni se baš sviđa. Sviđa ovo? Ti si lud. Okay. Ja ću da počnem. Ovo čak i izgleda odvratno. Ukus je još gori. Morat ću i ja. Jao, po vratiću. Uj. Hajde ovamo. Dobro je. Jao, nisam znao da možeš tako. Sad jedem ja. Vreme je da pojedem svoj šešir. Brokoli je veoma zdravo. Sad sam postao jači i zdraviji. Dakle, nova runda. Tako mali kolačić. Tako je, imam čarobni pištolj. Tako je bolje. Daj mi, i meni treba. Juhu, vidi, uspelo je. Pogledajte kako raste. Mnogo mi se sviđa. Prelepo je. Sad sam ja. Pitam se koliko ću moći da povećam kolač. Hajde da saznamo. Pogledajte kako brzo raste. Šta? Gde je? Ups, napadnut sam. Izgleda da si preterao.
A nama je ostao tvoj Oreo.